Zdravo, ja sam Vlada, možda ste gledali neki od mojih YouTube klipova ili me znate kao suosnivača GoStudy, edukativne platforme za digitalno preduzetništvo. Danas želim da vam ispričam moju ličnu priču kako sam postao predavač, kako je bio moj karijerni put kao predavača i koje sam zaključke izvukao. Šta je ono što je dobro kada ste predavač i šta je ono što treba da posjedujete da biste bili dobar predavač. Počeo sam moju karijeru u digitalnom marketingu i e-commerce još davne 2008. godine. I 2015. godine sam se prvi put susretao sa edukacijama. Naime, tada sam za neke od naših klijenata držao obuke, uglavnom iz digitalnog marketinga koje su se ticale Facebooku. Pričao sam kako funkcioniše Facebook, kako funkcioniše algoritam i slične stvari. I tako sam narednih nekoliko godina radio obuke za naše klijente. To mi je bio potpuno sekundarni posao, znači uopšte mi nije bio prioritet. Međutim, početkom 2019. godine moja supruga je išla na neki open space, na neka predavanja i nagovorila me da i ja pokrenem moje predavanje i radionice u tom open space prostoru koji je bio organizator tih predavanja. I ja sam napravio moje prvo predavanje, bio je januar 2019. o uvodu u digitalni marketing. I tu je bilo recimo 25 mjesta i to je za jedan dan bilo rasprodato. Ja se oduševio što uopšte ljudi žele da slušaju o tome. Organizovali smo i zamensko predavanje reprizu, koja je također bila rasprodata i ja sam tako krenuo pune elana da držim predavanje i radionice u tom prostoru. Birao sam razne teme i tako posle nekoliko mjeseci desilo mi se da se na jednu radionicu prijave samo 4 polaznika. Ja rekao, ok, nema veze, 4 polaznika, šta sad radi se. Međutim, ja sam došao tamo kad samo 2 ljudi. U tom trenutku mi je stvarno bilo jako teško. Mislio sam da li da održim predavanje, da li da pošaljem ljude kući, šta da radim, planirao sam bar 4, a kada sam pravio prezentaciju mislio sam da će biti bar 12 učesnika. Međutim, bilo ih je samo 2. I nekako ja jedva se nateram, krenem, održim tu radionicu. Međutim, onda nakon radionice shvatim da je bila vrlo kvalitetna i da su tih 2 ljudi zaista dobili dosta veću vrednost od mene nego što bi je dobili da je bilo recimo 12 polaznika. I to mi je bilo otkriće da zapravo broj polaznika nije bitan i zapravo ne treba da mi bude toliko teško zbog toga. Zarada je onako bila simbolična. Ali ostalo mi je to nekako urezano u sećanje kao jedan od teških momenata koji sam prebrodio i koji mi je posle doneo neka pozitivna osjećanja. Nakon tih predavanja polaznici su radili evaluaciju predavača, dakle ocenjivali su ih i ja sam bio presrećan kad sam čuo da sam za tih nekoliko mjeseci koliko sam radio bio jedan od predavača koji je dobio najviše ocene. I to mi je nekako dalo elan, zapravo bila je to neka potvrda da ja mogu to da radim i da sam dobar za taj posao. Pred kraj te iste 2019. godine pokrećem moj YouTube kanal. I taj YouTube kanal sam pokrenuo da bi delio sa ljudima znanja koje već imam, da bi se malo slobodio pred kamerama, da bi krenuo neki format i tako dalje. I sve vreme nisam imao na umu neku monetizaciju, kako ja to da naplatim od ljudi i tako dalje. Već sam samo htio da radim ono što mi prija. Tako da sam se pored e-commerce i digitalnog marketinga bavio sam se i kvizovima i preporukama knjiga. Dakle, bilo mi je bitno da to bude materijal kome se ja osjećam dobro, o čemu volim da pričam i ako podelim ljudima nešto, dajem im vrednost, to je super. To iskustvo sa YouTube-om je bilo sjajno, snimao sam i tokom korone, to mi je onako pomoglo da ostanem čist. I teme koje sam obrađivao, ja sam zapravo učio o njima. Nisam pričao zapravo o temama o kojima ne znam, ali da bi bilo sve up to date, da bi bile sve korisne informacije, da bi dao ljudima stvarnu vrijednost, ja sam morao opet da obnovim gradivo i da proučim neke nove trendove tih temama, tako da mi je to bilo jako korisno. I tako tokom korone mi se rodila ideja da organizujemo jedan veliki sveobuhvatni kurs, edukaciju koja bi bila online sa snimljenim materijalom. Prvu edukaciju sam snimio u okviru Centra za digitalnu transformaciju, Digitalnu akademiju, koja je prošla dobro, no ja sam želeo da bude nešto moje i srećom kroz partnerstvo sa ljudima iz agencije GoStudy uz podršku Telekom Srbija i Naleda, napravili smo GoStudy besplatnu platformu, koju smo lansirali pred kraj 2022. godine. GoStudy je bio veliki uspeh, imamo preko 7000 registrovanih, aktivnih korisnika i sada
kada ljudi pogledaju GoStudy, koji ima recimo 12 modula iz digitalnog marketinga i preduzetništva, možda neko pomisli, oni su došli tamo, snimili taj materijal, postavili ga na internet, na platformu i to tako ide. Međutim, ljudi, to ide ovako. Znači, naša priprema za GoStudy je trajala 6 do 9 mjeseci. Ja sam pripremao tekstove, znači detaljno sam ih pripremao, pregledao, studiozno. Znači, nije ono kao za YouTube, dođe mi iz glave, ja to nešto ispričam u kameru, kao što je ovaj video, nego sam imao precizno definisan scenario, tekstove, pregledao sam ih 10 puta, imao sam lektorisanje tih tekstova, vežbao sam te tekstove. To je trajalo nekoliko mjeseci. Setovanje, prostor, montaža, pa skoro i godinu dana je trajalo to. Učestvovalo je skoro 30 ljudi u pripremi tog proizvoda GoStudy. Tako da, to je taj neki krajnji proizvod. Onako ljudi pomisle da je biti predavač, ono samo se pojaviš, održiš predavanje. Međutim, jedna velika priprema stoji iza toga. Tako da, lansiran je taj GoStudy i oko njega imamo još nove planove da nadogradimo tu platformu, a ja sam u posljednje vrijeme krenuo i samostalno držim kurseve iz društvenih mreža i marketing strategije. Šta je ono što sam dobio kao predavač i šta je ono što ćete vi dobiti ukoliko odlučite da budete predavač? Pre svega dobit ćete nova poznanstva, poznaćete mnoge nove ljude, čućete nove priče, jer kad držim radionicu uvijek gledam da uključim ljude da ispričaju svoje priče. I kao što oni uče od mene, tako i ja učim od njih, što je veoma korisna stvar. Druga stvar koja je veoma bitna i koju sam već pomenuo, tako što vi spremate neka predavanja. Vi obnavljate gradivo i učite nove stvari. Ili recimo, zanima vas neka tema koja je tek izašla, tek se pojavila, na primjer kao što je bio ChatGPT ili Metaverzum. Vi o tome kopate, istražujete, čitate sa različitih izvora, sklopite u glavi neku priču da biste mogli to da prenesete dalje. Odnosno, da bih ja mogao da prenesem to znanje, da snimim neki klip ili da ubacim na edukativnu platformu. Tako da je držati predavanje i prenositi znanje sjajna stvar da vi naučite nešto novo i obnovite gradivo. Treća stvar, pomaže vam da razvijete svoj javni nastup, da se ne bojite kamera, da se ne bojite svetla reflektora i tako dalje. Još jedna stvar koja mi je doneo, koja je nus proizvod svega ovoga, novi poslovi, nova angažovanja, angažovali smo neke velike firme, kompanije gdje držimo obuke i radionice, neke nove poslove sam dobio na bazi mog znanja iz digitalnog marketinga i elektronske trgovine, zatim dobio sam pozive da budem u politici kolumnista, najstarijim dnevnim novinama Politika, zatim gostovao sam nekoliko televizija, držao predavanja na nekoliko fakulteta i zaista nekako ta moja karijera predavača je imala neke neočekivane smerove. Možda sam se ja nadao nekim drugačijim ishodima na nekim mestima koje nisam dobio, ali sam dobio neke druge stvari koje nisam očekivao. I svašta je nešto bilo zanimljivo, kažem opet, najveća vrednost je što sam upoznao dosta novih ljudi i naučio dosta novih stvari. Šta je ono iz mog iskustva što mislim da je neophodno da biste bili dobar predavač? Pre svega, da imate sistematizovan pristup, da proveravate sve relevantne tekstove, činjenice, informacije i da imate sposobnost da ih sažmete u jednu celinu koja će biti interesantna ljudima da je slušaju. Pre svega je to bitno. Zatim, da na razgovoran i razumljiv način prenesete to znanje koje imate vašim slušaocima. To naizgled deluje kao jednostavan zadatak, ali verujte mi, nije, jer vi treba da ocenite stepen razumevanja i znanja ljudi koji slušaju, a to nije uvek lako, jer ste nekad možda vi na nekom višem nivou, ne zato što ste pametniji mnogo, nego zato što ste prosto u toj materiji. Opet treba da prenesete ljudima znanje, da to njima bude zanimljivo, interesantno i zabavno. Zatim, po meni, treba da imate kontinuitet. Treba da stalno izbacujete nove stvari. Jer ako jednom izbacite nešto i zaboravite na to, prvo, neće to stići do ljudi, drugo, i vi ćete biti zaboravljen kao predavač. Također, bitna osobina je radoznalost. Da biste bili dobar predavač, morate budete radoznali, da istražujete nove teme, da vas zanima mnogo različitih tema, da imate širinu i da vi tu širinu upotrebite da obličite to znanje. I kada izlaze nove stvari, naravno ne treba da kažete to mene ne interesuje, ja sam ekspert za ovo ili ja imam svo znanje sveta iz ovog. Prvo, to nije tačno da imate svo znanje. Drugo,
Industrija se menja, posebno naša, marketing industrija, preduzetništvo se menja, biznis se menja, vi morate da budete up to date, da imate relevantne informacije, budete da doznali da istražite neka nova rešenja, neke nove platforme i da to što ste naučili možda, pod znacima navoda, sažvaćete i prenesete vašim slušalcima. Na kraju, kao poslednja tačka, morate da volite to što radite. Morate da volite da prenosite znanje, da volite tu interakciju s ljudima, da dobijete neko nezgodno pitanje, da možda istražite, odgovorite, da se snađete, da pomognete nekom da ispuni svoj potencijal, da pomognete nekom da poveća zaradu, da volite to, da vas to ispunjava. Jer ako ne volite, ako to radite za tamo neku platu, honorar, šta god, to neće da bude kvalitetno. Dakle, to treba da dolazi od vas. Ako vi uživate u tome, ako to radite kvalitetno, a ako uživate, dobra je šansa da ćete raditi kvalitetno, onda će novac doći kao neki nus proizvod svega toga. Dakle, ne treba to prevashodno da jurite. Što se tiče samih edukacija, predavanja, znate i sami da to nije neki enorman novac koji možete da zaradite. Evo, ja čak moj YouTube kanal nisam ni hteo ni sad da monetizujem ni pre nekoliko godina kada sam stekao uslov. Prosto ne želim da zarađujem od toga, ali kroz neke poslove koje dobijete jer ljudi vas gledaju, način na koji se obraćate, znanje koje imate i vaša želja da prenesete to znanje, ih može pogurati u tom smeru da vas angažuju za neki posao i tu vi možete da ostvarite neku zaradu. Tako je bar bilo u mom slučaju. Tako da, eto, uživajte u tome, izaberite, radite ono što volite, pričajte o onome što volite, jer onda će ljudi da osjete tu neku dobru energiju, dobar vibe od strane vas i na taj način ćete najbolje moći da prenesete tu vrednost ljudima i eto, ta neka zarada će doći kao nus proizvod. To je bio neki moj put, naravno put svakog predavača se razlikuje. Ukoliko imate nekih pitanja, ukoliko vi želite da postanete predavač, edukator, da pokrenete neki svoj kurs, stojim na raspolaganju. Ukoliko želite da učite od mene, pre svega u oblasti digitalnog marketinga, marketing strategije, javite mi se, poslaću vam koje aktualno kursevi edukacije imam. Imate na mom YouTube kanalu gomilu besplatnog sadržaja koji mislim da je jako značajan i da donosi veliku vrednost, posebno onima koji su početnici u biznisu e-komerca ili digitalnog marketinga. Dakle, pogledajte sve to, javite se, otvoren sam za sva pitanja, za sve saradnje, da se družimo, da nadograđujemo jedni drugima znanje. Ja vam želim puno sreće i uspeha u onome što radite, a mi se vidimo i čujemo nekom narednom priliku.